U okviru aktivnosti koje se sprovode povodom Dečje nedelje, javno komunalno preduzeće Gornji Milanovac danas je ugostilo mališani iz predškolske ustanove Sunce. Tokom posete deca su se družila sa Ljubicom, maskotom preduzeća, kojim je pričala o važnosti očuvanja čiste okoline i selekciji otpada, a zatim su obišli komunalni pogon gde su se vozili u radnim mašinama i vozilima. Danas su dečice ovde kod nas u našem pogonu mogli da vide vozila s kojima mi raspolažemo, njihov omiljeni đubretarac, kako ga zovu, bager, čistilica, da malo osete kako je to kad se vozi kamion. Je li dobro bilo? Jeste, dobro je to. Da ih malo upoznamo sa osnovnim stvarima selekcije otpada. Upoznala sam ih dva moja nova drugara Petkom i Papirkom. I naš zadatak je da uhvatimo đubrišu. I koliko je bitno da oni kao mali imaju razvijenu ekološku svest? Tako, pa to je najbitnije. U stvari treba krenuti od ovako malog uzrasta da bi smo podigli upravo svest o selekciji. Mališani su i ovu posetu javnom komunalnom preduzeću prihvatili sa oduševljenjem. Kažu da su dosta naučili o selekciji otpada i da im se dopao vozni park. Ja sam naučila da ulice moraju da budu čiste. Ima i čistača, i bagera, i kamiona, i đubretarac. Kako vam se sviđa tu u kamionu? Vi ste se prvi put vozili danas? Da. Da? Da. Je li bilo lepo? Da. Kakva je bila vožnja, duga ili kratka? Lepa. Je li biste voljeli još duže da se vozite? Da. Super. Super. Jeste se prvi put vozili u bageru? Da. Da, i šta vam je ovdje, koje vam je vozilo najlepše, kamion, bager? Bager. Baš je sjajno voziti se kad je u bageru, ali ti je on spol, ali ponekad i ubrza. O aktivnostima tokom Dečje nedelje razgovarali smo sa Slavicom Rašić, pomoćnikom direktora predškolske ustanove Sunce. Kao što znate, Dečja nedelja, kada se obavlja niz aktivnosti, jedna od aktivnosti u toku Dečje nedelje uvek je i primarna selekcija otpada, što kažu otpad odlaži, kulturu pokaži. To je akcija koju naša ustanova odrađuje ne samo u toku Dečje nedelje, nego tokom cele godine, jer mi smo jedan od malog broja vrtića u Srbiji koji ima status eko škole, tako da mnogo polažemo na ekologiji i učimo decu u tome. Također pitali smo našu sagovornicu koliko je bitno da deca imaju razvijenu ekološku svest. Vrlo je bitno zbog kasnije i ono što smo primetili, koliko je bitno što više deca, sada deca opominju svoje roditelje kako treba da odlažu otpad. Svake godine ovakve posete javnom komunalnom preduzeću doprinose edukaciji naših najmlađih i vrlo su važne. O značaju očuvanja životne sredine treba govoriti deci počev od najmlađeg uzrasta kako bi se podigla ekološka svest.